Da su žene veoma uspešne u poslovnim poduhvatima u mnogim oblastima, uveravamo se svake godine na dodeli nagrada Cvet uspeha za ženu Zmaja, Udruženja poslovnih žena Srbije, koje se dodeljuju najboljim preduzetnicama u Srbiji. Ove godine nagrade su uručene ženama Zmajicama 11. put. Svečana dodela je upriličena u operi i teatru u Madlenijanu. Kao što sam već i u govoru napomenula, izuzetno mi je bitna ova nagrada s obzirom da dolazi upravo od žena, poslovnih žena, uspešnih žena, tako da na taj način je još za mene i bitnija i značajna. Znate da žene su najveći kritičari, mi smo same ovi sebi najveći kritičari, tako da ja s obzirom da dolazim iz jedne muške branše, posebno iz mašinstva, mašinske industrije, posebno mi je time i draža i mogu da kažem da sve ove godine koliko sam u kompaniji i koliko sam i provela studirajući i na mašinskom fakultetu, jednostavno eto, sav taj trud se na kraju isplati. Drago mi je da je to prepoznato. Večeras je ovdje toliko uspješnih žena, toliko smo lepih priča čuli, tako da mi je drago da sam deo svega toga. Svim ženama koje započinju biznis, poručila bi da slede svoju intuiciju. Da ako imaju dobru ideju, da budu uporni i da budu istrajni. Jedino tako mogu da uspe. Samo upornost i istrajnost. Uskladiti različite uloge koje žena ima. Ulogu majke, supruge, prijateljice, domaćice, ćerke, nije ni malo lako. Možda je to najzahtevnije od svega. Žene su pokazale da su jednako inteligentne, sposobne, čak socijalno sposobnije od muškaraca, ali ono što je za žene najveći izazov je upravo to kako da izbalansiramo. Kako kažu, nema uspešnog muškarca bez žene koja stoji iza njega. Čini mi se da se isto odnosi i na uspešne žene, da je za njihov uspeh podjednako važan jedan muškarac koji podržava ženu. Cilj nagrade je afirmacija uspešnih preduzetnica i vidljivost njihovog doprinosa ekonomskom razvoju Srbije. Priznanjem najuspešnijima skreće se pažnja javnosti na veliku pokretačku snagu ženskog preduzetništva. Udruženje sledeće godine obeležava 20 godina poslovanja i postojanja i za ovo vreme uspeli smo zaista da promenimo imidž ženskog preduzetništva koje postaje već odavno faktor ekonomskog razvoja i kako na lokalnom nivou, tako i na nacionalnom. I postali smo prepoznatljivi po nekom duhu zajedništva i solidarnosti koje negujemo u udruženju. Tako da smo od ove godine osetili da je pravi trenutak, pošto već imamo mrežu od desetak lokalnih udruženja, sve zajedno u toj mreži je 900 preduzetnica, sada je pravi trenutak da otvorimo članstvo i za žene u inostranstvu. Bilo da su one poreklom sa ovih prostora ili zaista su zainteresovane da na tržištu Srbije razvijaju svoj biznis. Tako da je to novost. Do sada je nagradu dobilo 112 žena i mnogima je ovo snažan podsticaj da istraju u razvoju sopstvenog biznisa, a ujedno doprinosi i njihovoj afirmaciji.